Dobrodošli u nacionalni park Barranco del Infierno. Na samom ulazu dele se šlemovi zbog opasnosti od odrona. I nalazimo se u nacionalnom parku Barranco del Infierno. Mi smo ovde. Put nas vodi sve do vodopada. 6,4 km treba se preći, predviđeno vreme 3 sata tamo i nazad. Na samom ulazu pogled koji se pruža mi govori zašto je park dobio ime Barranco del Infierno. U prevodu to je pakleni kanjon. Kažu da na nekim mestima izgleda kao ulaz u sami pakao. Krećemo. Ovde živi par vrsta ptica i postoji nekoliko autohtonih vrsta biljaka. Neobična priroda privlači turiste iz celog sveta. Svuda su provalije i kaktusi puni bodlji. Nisam prešao ni nekoliko stotina metara, već sam se preznojio od ovog šlema, katastrofa. Ali vidite ovaj kaktus, vidite koje su to bodlje. To su veoma čvrste bodlje, ne daj Bože da padne neko, katastrofa bi bilo. Ja sam jeo ovako nešto, mislim da je to super. Čak sam jednom jeo i supu od kaktusa, ali ne znam, sad ima tu različitih sorti. Širom Afrike se jede ovaj plod. Ja mislim da je to baš taj plod. Jer je kao smokva, nešto slično. A to bi morao neko da vam objasni ko se razumije to. Ja znam samo da probam i da vam kažem kakvog je ukusa. Evo vidite, ovo je neka sad druga vrsta kaktusa. A ovo je treća vrsta kaktusa. A tu je i četvrta vrsta kaktusa. Znači idemo skroz gore. Za nekih 100 metara staza ulazi u padovinu, a kanjon postaje sve uži i uži. Sve ovo dešava se na ostrvu Tenerife u januaru 2023. godine. Ja sam jedan od 300 turista koliko je dnevno dozvoljeno da poseti park. Na svakih pola sata može da uđe 12 osoba. Kupio sam kartu nekoliko meseci ranije. Litice svuda oko mene, gusto rastinje, prašuma, kaktusi, fantazija. U ovom delu klisure u kome nema sunca, svuda je prisutna voda. Kada vidim ove stene, jasno mi je zašto je park dobio ime Pakleni kanjon. I ova stena, prekrivena rastinjem, je potpuno vlažna. Da je sada ovde umjesto mene Bear Grylls, on bi ovde imao svečani ručak. Sliva se sa stena i pravi barice, a verovali ili ne,
Jedini izvor te vlage su oblaci koji uđu u klisuru i na vrhovima ostave deo te vlage koju nose u sebi. Lokalni vodič mi je rekao da kiša padne svega nekoliko puta godišnje. Tamo gde je hladovina i vlaga, rastinje je potpuno drugačije. Gusto šiblje i drveće, a nigde ni jednog kaktusa. Sve veća količina vode i potok pored koga prolazim znači da sam sve bliži vodopadu. Kanjon se opet sužava, a posle dugačke šetnje konačno dolazim do vodopada. I evo nalazim se na kraju puta kod ovog fantastičnog vodopada. Verovali ili ne, vodopad u kanjonu Barranco del Infierno visok je 300 metara. Krećem nazad u gradić Adeje koji se nalazi na ulazu u nacionalni park. Očekujte uskoro nove putopise. Pozdravlja vas Serbian on the road.